Ekipa emisije Radim Gradim nalazi se u Kikindi i naš domaćin je gospodin Nemanja Tibor Stefanović. Dobar dan. Dobar dan. Svratili smo do vas, vidimo jednu lepu žutu kuću zidanu od itonga. Zašto baš itong? Pa kad sam se odlučivao za varijante gradnje, da li sa ciglom, da li sa gitar blokom, sandvič zid i tako dalje, ja sam gledao karakteristike. Znači toplotna izolacija kod itonga je bila najbolja, zvučna izolacija najbolja, čvrstoća najbolja. I u svim tim karakteristikama i dalje dileme nije bilo i odlučio sam se za itong. Da, u pitanju itong termoblok 30-ica ili... Jeste, termoblok 30-ica. Hteo sam da budem siguran sa 30-icom, mada su mi rekli da je i 25 dovoljno. Da, sada mi smo u jednom hladnom dobu, jel tako, a kuća je bila završena tokom leta. Kakva je, namjerno smo zato i došli da vidimo, kakva je itong kuća leti, a kakva je zimi? Kako vam je bilo letos? Pa sad u jednoj rečenici bi mogao da kažem večito proleće. 24 stepena je bilo preko leta. Još uvek sam tada imao i majstore ovde i najlepše je bilo da se uđe unutra i napravi pauza, a ne pod nekim tremom. Dakle, 24 stepene je bilo leti, a sada mi je 23 stepena na ovoj temperaturi, a u stvari ću ja tako održavati verovatno i cele zime. Da, samo da kažemo, znači klima vam sigurno nije potrebna tokom leta. Nije mi bila potrebna. Da, neće ni biti. Ne znam, ajde da kažemo sljedeće godine ću da više provesti tu, jer ja sam se uselio u avgustu mesecu i tada nije trebala. Pa sad, ajde, juli je bio najmožda topliji, vidjet ćemo, ali kakve su moje prognoze, neće trebati. Da, neko se zimi, odnosno leti, hladi sa klimom, neko se opet zimi greje sa klimom. Da li vi imate nekih problema što se tiče sadašnjih, znači 7 stepeni napolju, znači zima je, prilično je zima, kako vam je u kući? U kući je toplo i ja jedva čekam da mi završimo pa da uđemo u kuću od itonga. A što se tiče, ja imam podno grejanje u celoj kući i evo da kažem potrošnja za 180 kvadrata da se greje je 5 kubika na dan, odnosno između 4 i 5 kubika u stvari. Hvala puno Nemanji, napolju je hladno i zato ekipa ide da se ugreje u itonga kući. Idemo.